Mi smo po zakonu raspisali sve javne nabavke. Ovde će raditi 30-ak ljudi, nešto više. Tri meseca, to je znači sezonski posao. Ljudi su sada na obuci, kao što vidite, tu je spasilačka služba koja će brojati 13 spasioca. Održavanje celog ovog stena, tu je 5-6 čoveka, inkasanti, redarska, noćna služba, bezbednosti, tako da ono što se tiče sport centra, mi smo spremni za početak rada bazena i mislim da pozivamo sve Piroćance da dođu ovde po 19 da se kupaju, a mi ćemo im osigurati bezbednost i dobar užitak. Kao što sami vidite, ovo je po meni jedan prelep objekat. Sport centar se uključio u samom početku od svih onih projektnih zadataka i ponosimo se stvarno što smo učestvovali od početka u konstrukciji samog bazena, izgradnji. I evo na kraju je taj objekat pripao nama. Bazen će raditi, radno vreme će biti od 10 do 19 sati, ali to nije radno vreme bazena. Bazen radi 24 sata dnevno, 7 dana u nedelji, 3 meseca, tako da ćemo mi stvarno ovde, naročito prve sezone dok se sve uhodaju, jeste da mi imamo iskustvo sa zatvorenog bazena, sa gradskog kupališta, to nam je veliki benefit, jer 10 godina na gradskom kupalištu, 7-8 godina na zatvorenom bazenu, nam daje dovoljno iskustvo, ali ipak je ovo objekat gde očekujemo 2 do 3.000 ljudi prosečno kupača. Kad sam rekao da su uticali na projektnu dokumentaciju da smo smanjili tu dubinu, znate da ovo nije plivački bazen, ovo je bazen za rekreaciju za 2-3 hiljade kupača. Onaj ko hoće da pliva, da trenira plivanje će na našem zatvorenom bazenu, tako da mislim da smo napravili jedan prelep rekreativni bazen. Još jednom kažem, Piroćanci će imaju da uživaju, to je objekat koji je dugo ne ostavio i slušanjem glasova Piroćanaca. Ja znam, kad god otidete u Babušnicu, uvijek su bile priče zašto i Pirot nema bazen. Evo, sada smo dobili otvoreni kompleks, mislim, ne u ovom regionu, nego najlepši po meni u Srbiji. Imate onaj deo za rekreaciju, gdje će biti padel teren, boćenje, šah figure i tu ćemo animirati. Pero Krstić, na primjer, na otvaranju šahovske naše vele majstore da rade obuku, padel teren će biti sa teniserima, atletičari će biti na atletičkoj stazi, tako da ćemo i u toku letnjeg raspusta animirati decu da se bave i u onom delu, jer je taj deo zeleni i više nego ikad nam je potrebna ta socijalizacija dece da iskupimo, bit će tamo interne zone i još jedan pored otvorenog bazena bit će i lepa parkovska površina. Sam lekarske službe, po iskustvu od gradskog kupališta, to će biti naši anestezilozi koji imaju iskustvo na gradskom kupalištu, tako da, kažem, ljudi koji već imaju iskustvo, ja sam bio prvo spasilac pa upravnik, 10 godina na gradskom kupalištu, isto su lekari koji imaju ogromno iskustvo, tako da što se tiče toga, mislim da smo odabrali prave ljude, kvalitetne ljude, spasioci su bili veliki problem, znate da spasilačka služba u okolnim gradovima celoj Srbiji prosto idu u Bugarsku i drugim zemljama, rade su, to je svuda deficit, mi smo još prošle godine ukazali taj problem, sada bi imali problem sa spasiocima, gde je grad delimično i finansirao njihovu obuku, jer prosto ako bilo koji od ovih spasioca plati obuku koja je 40-50 hiljada, radi 2 meseca, prosto neće niko za to. Tako da smo mislili, stvarno smo se dobro pripremili, spasioci su po meni mladi, kvalitetni, novi mladi ljudi koji će doneti energiju i molim sve Piroćance kada dođu da slušaju njihove savete i moramo svi poštovati te pravilnike i njihove savete koje dođu, to će biti sada i obeležavanje, nije još obeležen teren, ali će biti obeležen, znači sa svim upustvom, gde je hitna pomoć, gde su lekari, gde su spasioci i upustva popuka.